hvala Draganu na ustupnom prostoru i vlasniku kafića. Također, jedan uvod mali, znate vjerovatno, ali čisto da zaokružimo šta se dešava. Predviđeno je seča 11.000 hektara plus proširenje. Naša strana 5.000, Bojevačka još 6. Znači ovdje skroz od vas ide do Krilog Vira. To su nam lepo rekli inženjeri Srbija šume, da korenje šume drži vodu i krošnje drže vlagu. To kad se poseče, isparit će voda i presušit će izvori i vama, i ceo kraj će biti poremećen i klimatski i vode. I to isto su radili na Crnom Vrhu i u Žagubici. Dođu prvo vetropark, onda unište vodu, unište turizam i ovdje isto unište život. Jedan po jedan ćemo pričati i odmah da stavimo okvir, znači nema politički. Znači, ovo je široko. Osvrnut ćemo se na sve. Kad se uništi, to su već radili, dođu prvo vetrenjače, onda se unište ljudima voda, ovdje bi se uništio i turizam, i naravno, poslije toga mogu da rade šta žele. Ta šuma bi se prodala Nemcima, to je protiv ustavno i zakonno da se seče, a da se ne pošumljava, ali ovdje bi to... Ovdje to nema nikakvog smisla, se postavi vetropark zato što nema vetra. Na zvaničnoj karti vetrova je ovdje su blagi vetrovi. Tako da je to, eto, da mogu lepo da prodaju tu šumu, da... Tako mi podržavamo vetroparkove, ali tamo, kao ne, grupa građana, kao podržavamo tamo gdje su ravnice i gdje su gole planine, a ne ovdje gdje ima ljudi, mineralnih voda, šuma i tako dalje. Sarađujemo i sa pozicijom, opozicijom, gdje god nađemo od 100 ljudi, nek nađemo 3 čoveka koji nemaju nagon za samouništenje. Tako da nema ništa politički, već nam prilaze ljudi i sa jedne i sa druge strane, ponude neki dokument, informaciju, jer ni oni neće ni kopaju ovdje. U sljedećem koraku, kad se ovdje uništi, sve što ima se uništi, oni mogu poslije kopaju sve što ovdje već ima, i znate da ima i uranijuma, i zlata, i bakra, i svega. I to je u principu i to ta druga faza. Dobra je stvar što nam prilaze i advokati i bajkerski klubovi i nude nam svoju pomoć, i ljudi nude hranu da ako bude doći do barikada. Znači, prijatno smo iznenađeni. Znamo da su oni, to su isto radili već na drugim mjestima, daju zakup oni, da ljude kažu, pa super, dobit ćemo pare od zakupa, bit će ovo dobra priča za nas. Ili kao prodat ćemo dobro neku zemlju, to je samo kratka faza od godinu dve. Poslije toga, pošto to je, struja se proizvodi, nema veze što se stvarno ne proizvodi jer nema vetra. Potpada pod ministarstvo, potpada pod republiku. U tom momentu mogu da uzmu i da ne daju ništa, znači ide eksproprijacija, to je onda taj viši nivo i nema više ni rente, ni zakupa, to je šagarepa za magarce. Mislim, bolje da razmišljamo na duže staze, nećemo da nam kopaju uranijum u dvorištu, niti da nam poseku šumu da ostanemo bez vode. Tako da, okej, dobijat će se zakup, ti ljudi što su uzeli, super, i treba, znamo da je svima teško ekonomski, taman mi imamo vremena, naše advokati da reaguju. Od vas, eto, zamolio bih vas da svi smo deo ovoga. Znači, ovdje nema niko da je nekakav sad predsjednik, smenjujemo se, znači moramo svi da učestvujemo, da širimo ove informacije, da obaveštavamo ljude, da pričamo i da učestvujemo, bit će tu raznih koraka, obaveštavat ćemo se, imamo i grupu tu na Facebooku, Odbranimo prirodu Soko Banje, imat ćemo da potpisujemo i dopise, čekamo da dođe novi ministar da ga postave, pa da
šaljimo dopise koje mora da odgovori u zakonskom roku. Tako da bit će tu raznih sad raznovrsnih poteza, svi moramo da učestvujemo. Eto, hvala vam, sad će kolegi nešto da kažu. Dobro večer. Ja bih znao da se svi osvrnemo na podatke koje imamo i koje možemo nazvati zvaničnim. Prve glasine o tom metroparku došli su zapravo odavde iz Jošanice. Mi smo u Rujevici zahtevali od našeg predsednika mesne zajednice da dođe na jedan radni sastanak. On je došao. Posle nekih peripetija uspeli smo čak od njega da dobijemo i ovaj zvaničan dopis od gospodina Nikole Nikolića, rukovodilaca odeljenja za urbanizam. I ovde stoji da se od predsednika mesnih zajednica, konkretno ovde MZ Rujevica, traži da im da informacije o izvorištima, o rekama, a sve na konto tog planskog osnova za izradu prostornog plana Republike Srbije. Ljudi, ovo je toliko nejasno. Mislim, ovde se pominju 11.162 hektara na teritorijama opštine Sokobanje i teritoriji opštine Boljevac. Od toga 5.300 hektara na našoj strani. Da, ceo Bukovinu. Da. Kada smo mi krenuli da istražujemo ovo, po zakonu, po slovu zakona, svaka odluka Skupštine opštine Sokobanja, oni su dužni da to objave u službenom listu. Tako da u ovom službenom listu broj 30 od 18. jula 2022. godine mi imamo zapravo te podatke o izradi plana detaljne regulacije za izgradnju vetroparka Čistobrodica na teritoriji opštine Sokobanja, koji je usvojen od strane Skupštine opštine Sokobanja i gde stoji 170,66 hektara. Od tog rešenja 2022. godine do ovog službenog dopisa predsednicima mesnih zajednica gde stoji 5.300 hektara na teritoriji opštine Sokobanja, mi ne možemo da pohvatamo više ni jedan drugi dokument koji može da objasni kako je od 170 hektara ovo otišlo na 5.300 hektara. Po internet portalima nalazimo vrlo, vrlo interesantne podatke. Investitor je Vetroenergo d.o.o. Beograd, koji je u vlasništvu firme Wind Alliance d.o.o. Beograd, a Wind Alliance d.o.o. Beograd je u većinskom vlasništvu firme Skipra. Znači, ovo je po meni ekstremno alarmantno. Da budemo jasni, Skupština opštine Sokobanja i Skupština opštine Boljevac su u naše ime donele odluku o ovom projektu. Znači, ovo nije došlo iz Republike, ovo nije došlo iz Ministarstva energetike, ovo je inicijativa naših opština, koje su one donele u naše ime. Sada, malo pre smo podelili ovaj prostorni plan, čisto da možemo da vam dočaramo i da vi sami možete da uvidite zapravo o čemu se radi. Evo, ja konkretno iz Rujevice gledam kako više od 3/4 atara sela Rujevica odlazi u taj vetropark. Ovo je više od pola Jošanice, tako? Skoro pola Vrbovca. Jošanice je najviše što... Razgovarali smo sa nekim ljudima. Juče sam razgovarao sa Miroslavom Parovićem. On je narodni poslanik. Sticam okolnosti, on je već imao neki kontakt i informacije u vezi ovog projekta Čistobrodica iz 2011. godine, kad je zapravo Boljevac imao plan za izgradnju tog vetroparka, ali sa opštinom Žagubica. 2012. godine, odjedanput Žagubica nestaje i pojavljuje se Sokobanjska opština. Šta mi je on rekao?
Rekao mi ovako, svaki vetropark ili svaki generator struje de facto jači od 50 MW. Uzima se iz nadležnosti lokalne samouprave i predaje se Republici, to jest Ministarstvu energetike, koje onda odlučuje. Znači, ne mi, nego Ministarstvo energetike odlučuje da li će za taj vetropark ovom privatnom licu de facto dati samo prostor oko tih tornjeva ili će im dati kompletne parcele, što je isto tako mogućnost. Mi ovo ne smemo da dopustimo. Vi već, pretpostavljam da već znate za istražne bušotine, zar ne? A ako ste, oni ne rade samo vlasno to. Ljudima se plaća 500 eura da se rade istražne bušotine na njihovim parcelama. To rade dve firme, jedna iz Knjaževca, je tako Ljiljana, a druga je iz... Jedna je dobila saglasnost za Knjaževac i Sokobanju, a druga je dobila za Aleksinac, Sokobanju i Ražanj. Znači, to je široka teritorija. Ministarstvo rudarstva je izdalo dvema firmama. Te firme su obe u vlasništvu svetskog kapitala, od Kanade do Australije. Sve imaju sedište kao u Beogradu. I to je taj obrazac, da oni imaju domaće naše, kao srpska preduzeća, koje koordiniraju, a oni uluću sa svojim ogromnim kapitalom da eksploatišu rudu. Ali to je priča, znači to su istražne bušotine na koje oni nemaju prava. Zato što je ovo, Jošanica, cela Sokobanjska kotlina, 9 sela, planine, Rtan, Ozren, Bukovik, pripadaju specijalnom rezervatu prirode Rtan. To je pod najvećim stepenom zaštite područja, gde nema površinskih kopova, gde vrlo su zaštićene i životinske, našlo životinske vrste izgleda su zaštićenije od ljudi koji ovde žive. Znači, ima na teritoriji tog rezervata, znači mi smo svi pripadamo tom rezervatu, na kome nema ni istražnih bušotina, ni vetroparkova, ništa što narušava ekosistem. Znači, mi u stvari ni ne znam, ja sam lično mislila da je Rtan, jel, celo pa sela ili no i tako tu. Ne, to je čitavo ovo područje. Rezervat prirode Rtan. Objavljena je studija na sajtu Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture, koju je uradio Geografski fakultet iz Beograda i Urbanistički zavod Kragujevac. To je elaborat za rani uvid u prostorni plan posebne namene specijalnog rezervata Rtan. Rezervata prirode Rtan. U toj studiji, koja je objavljena u avgustu prošle godine, znači nemamo ništa aktuelnije, nam ide sve na ruku. Znači svi ovi uslovi zaštite, šta ne sme ovde da se radi, postoje u tom projektu, koji treba da bude iznad svih ostalih prostornih, a kamo li ovih planova regulacije. Znači, ima više aspekata da se mi za ovo izborimo. Prosto je neverovatno da ta strateška studija o uticaju na životnu sredinu data je preduzeću Infoplan iz Aranđelovca da radi za ovaj projekat Čistogradnicu. A zašto da radi kada već postoji ova studija koja upravo razmatra celo ovo podneblje? Tako da su to očigledno neki poslovi koji su neki lokalci uradili i upravo je Igor. Onog momenta kada to dobije zeleno svetlo, kad se taj plan usvoji koji prave ti Aranđelovčani, a nema razloga da se ne usvoji, osim da im ovo podignemo sada i medijsku galamu i dopise ministarstvima. Predali smo, Igor je juče predao u opštini, svim odbornicima Skupštine opštine, plus svim funkcionerima, ultimativni zahtev za poništavanje svih odluka vezanih za vetropark. Tu smo naveli i koje su odluke u pitanju. Tužno je da su oni 2019. godine imali vrlo široku javnu raspravu kojom su se zarekli da na ovoj teritoriji neće biti vetropark. Da bi već 2022. doneli tu prvu odluku za Čistogradsku. Umeđu vremenu su se menjale opštinske garniture.
sad imamo neku novu rukovodeću strukturu. Zato smo mi svima to poslali. Izvršit ćemo maksimalno pritisak na ljude koji će sutra odlučivati o dokumentima koje budu dobili. To je sad pravni način borbe. S druge strane, kad sam rekla živi svet, mi imamo ovde populaciju slepih miševa. 20 najstrože zaštićeni, imamo zakon o zaštiti slepih miševa. Jer su mnogo korisni. 1000 komaraca dnevno jedan slepi miš pojede. 3 vrste slepih miševa su globalno zaštićeni na celoj planeti od tih 20. Paradoksalno je da ćemo mi morati i da idemo na tu stranu, jer su u Evropi osetljive na ekologiju. Pa neće tek tako dati da se to sati uništi. A slepi miševi su prvi na udaru za vetroparkove. Tako da ćemo i na tu stranu ići. Znači i tu praviti jedan proboj informacija da se dođe do svih ekoloških aspekata i šire nego što je Republika, da se zaštiti ovo područje. Ali Ljiljana, najvažnije je da ćemo svi ostati bez vode. Mislim, miševi, ne miševi. Naravno, i kažem ali pričamo o tome šta nam sve može pomoći u ovoj borbi. Znači ti, ta ekološka udruženja, to je zaista vrlo jaka ekološka udruženja evropskom nivou, koje dižu glas gde god da se to dešava. Vrlo dobro, pitanje, ko je naručio da se ovo radi? Pa to ćemo saznati, nadam se. U naše ime, to je ono čime sam ja hteo da zaključim, daj, šta je ovo da kažem. Zemlju ne voli. Skupština opštine Sokobanja je u naše ime donela tu odluku. Toliko. Znači, mi moramo sad da izvršimo pritisak. Ali ovo naša država naručila tuđa. Gospodine, kriju se iza firme. Molim vas. Hajde da se ne vraćamo ponovo na ovi iz Republiku. Ovo nema apsolutno nikakve veze sa republičkim ministarstvima. Odgovorno tvrdim. Ovo dolazi direktno iz opštine Sokobanja i njenih zaposlenih i izabranih i isto tako iz opštine Boljevac od njenih zaposlenih i izabranih. Znači, mi ovde ne pričamo o republičkim uticajima. Mi pričamo o lokalnom karakteru ovog problema. Molim vas. Lova je došla od spolja. Naša država je tuđa. To ne radi država. To rade strane pare. Oni dođu, otplate političara i nisu ovde došli oni ispod vetroparkova. Šta je zašto je napravljen put preko Bukovinka? Ste se zapitali nekad? I kad je napravljen? Ste se zapitali zašto taj put izvodi tamo? U mozgu, da. Zašto? Tamo, ja mislim da je žalo, da se pravio. Postoji već godinama, postoji plan da se otvori rudnik. Od nekog to se napravi. To imamo nešto mutno, ali da bude pomoć. Pa, jeste dobro, ali zašto je napravljen? Nije on napravljen da bi Jošanci išli u Mozgovo prečicom, da ne idu okolo. Ne, to je otvaranje puta za površinski kopor, koji će se eventualno desiti. Da gazimo u blato. Pa, ko ide tamo? I još nešto se zaboravili najvažnije, što se tiče rtnja i njegovih voda. Naš organizam, to sam saznala skoro podatak, se sastoji 70% od vode, to znate. Rtenska voda koja završava i u Jošaničkoj banji i u Sokobanji, znači vode je živa, je najsličnija vodi u našem organizmu. Skoro 1:1. To je bogatstvo. To imamo ovde na rtnju i ima... Znači ničija. Tako ničije. Jedan po jedan, molim vas, samo ja po jedan. Voda jeste ničije, međutim, sad smo došli do tog stupnja da se seoski vodovodi uzimaju. Uzeć vam sve seoske vodovode, bez obzira da li imate upravni odbor, nemate upravni odbor. Pa vi, ako se ne budimo, uzet će. Isto kao ono što su uzeli sad, tako neće i vodovodi. Prosto su uzeli domove kulture. To
ko su stari ovde gradili. Stripa lopšte. Ko vam je predsednik u Jošanici? Zašto nije dozvoljeno da se ovo radi u društvenim prostorijama, zašto u privatnim? Nemamo predsednik. Mi nemamo predsednik. Kako nemate? Pa ne. Ali ja rečem da je nešto preko da će doći, pa ona nije se pojavila. Ajde, Micu, devoj. To me sad ne zanima. Ovo je tesi. Nije smela predsjednica da dođe. Da je smela, ona bi došla. A vi kad bi došli da vidite kako se ovde živi, još kako čujem, a tu sam ja 53. godine. Koju on ne razume. Dobro, živite. Ja isto gajem svinje, kokoške, vrmđe, znači sve. Sve, ali vrmđa prva liga. Ja ne znam odakle se čujem, ja zdravim sve. Pogledajte, zašto ste došli u kafić, što ne smo otišli u dom? Trebali smo učiniti. Dobro, da se držimo teme. Ne, ne, a zato je predsjednica. Pusti, ovo je bitno. Ne, ne, a zato je predsjednica ovde. Zato, zašto je park? Izađite sutra dan, kad hoćete u dan, da vidite kako je. Pa pođite ovom putem za šumu. Pa kad zađete, zadnja kuća je moja, a vi pođite još malo do most. Pa dole da vidite samo mrtva deca, možda i da ima i da nema. Ovi što žive ovamo i celo samo zagađeno. Eto ti. Uz toga prodavu vodu. A kad je bio star vodovod, znalo se mi prave kantažu drugu, da bi imalo. Znači, ko ima, ima, ko nema, ne gradi što hoće. Pa čekaj bre, da ga živimo, da mremo. A mi u Ogdanova ulica treba da bude asfalt, tu je i kamion, i traktor, i drva, i kamjenje, i sve živo se tera. Ne može da se živi, ima dve, tri kuće koji zakućuju kuću tujka, od jedna se s decu, sve to beru u drugu državu, i moji su otišli tamo. Ne znam ja zašto nema razlog, ne znaš gdje se zaposliš. Ovdje su upišali par pijanica. Eto, i svakako da živiš ti u Jošanicu. A dok čujem vrmča, imaju korpu, turu otpadova. A naše, dođi da vidiš. Nema ništa. I šta još hoćete, kao sad što ja ne znam i da odgovorim, ali znam da budemo bez vodu, nek mremo. Šta će li tjerati nječama? Zašto? Da mremo. Dođite da vidite šakalin, možda se živi u šakalin. Dajte predlog da se ništi, ima puške, ima otrov, ima ko što god, pa ko umr posao. E pa zato imaš predsjednicu. Pa kakva predsjednica što ne da zato imaš predsjednicu? Ne smeš na predsjednicu ništa da rekne. Zašto ne smeš? Pa ne smeš da rekne. Kad ti bega ona? A ja imam crno na belo kad ćem otišći. Da pokažem, a sad i ona prodala vodu. A neka bre pravi kamtažu, kad uzeš pare, tam iz opštinu ti nešto radiš. Ja uzem u prodavnicu. Zato nema naroda se ujedini da bi se radio. Ja uzem u prodavnicu na Veresiju, ali mora da plati. Znate ko? A ono ovo šta se radi? Pa ne može da živi ljudi. Da dođete na uviđe, ja pa ja čudim u opštinu, ja sam rekla, da vidite, mene ne smeta to što tamo se basa taj voz. Ali gledam tamo... Ne treba da ideš u opštinu, ja to se ne radi u opštinu jer oni su majvoni, sad su dobili pare i sad će... Sad će da uklanjaju, ali to za deponiju pričaš? Da, samo da vidiš kako je. I ovdje ne da... Juče bio inspektor u Vrmđu da uklanje divlju deponiju i da uklanja onu divlju deponiju na putu Jošanica Vrmđa. Dobili su neke pare i koji će to da uklanjaju. Oni... To što ovdje rade, prvo moram da kažem, ne zavisi od predsjednicu, nego ne zavisi od uklanje, nego zavisi od Jošančani. Ko baca tu đubre? Napiši mi ime, kaži mi koji je. Pa svi! Pa ne moš tako svi! A koji je? Ne moš ti! Daj ime, daj sve, ja ću da pošaljem u republički ime da dođu da ga kazne, niko se više neće se. Sve, dođi da snimaš, da slikaš to na brati da hoću. Hoću da slikam i da mi kažeš imena, pa ti da vidimo da li sve... Kako ti kažem imena, tu ima i krevet i otak, tu ima... Ama da mi kažeš ko baca da je, ne pitam šta ima. Pa svi, evo, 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 kuća mu dole pada. Evo, sada su u stvari kažem. Na kome se kažem, to cijelo selo, uništeno za ništanje. Okej, ja ću da dođem da slikam i poslaću na Republičku inspekciju za ekologiju i oni naređuju, tako sam poslala za, kako se zove, za poružnicu, milioni nešto koštava opštinu što to klonili. Suju me svi redom. Da, to je bilo jednom da su kloni i u čelju zgurnao duhu. Na ovoga dečka otac ko se gurnuo se sve.
neće naravno ovo smeće pravilno, ali ovo što pare čisto u mi nemamo. Svaki hoće pare u džep. Dobro, dobro, dobro. Gdje da ti možemo te još pare? Ere, pa sam učiti da mi skakajte pare. Što ti vaziš, da nije tako su? Ne može, će biti, ne može, da to pake. Gospodo, gospodo! Gospodo! Molim vas. Molim vas. Za sve. Kupili smo se za jednu temu. Vidimo. Ja ovo selo znam još ih 80-ih. Znamo vaše muke. Ali moramo jednu po jednu da rešavamo. Dajte molim vas sada, ako neko ima neko konkretno pitanje u vezi vetroparka, u vezi bušotina, u vezi potencijalnih opasnosti. Ima li neko pitanje na tu stranu? Da završimo prvo to, a onda možemo da pričamo i o vašim drugim problemima. Pa, na ovog sastanka ćemo posle popričati. Dakle, ima li još neko pitanje u vezi konkretnih tema? Šta štetno donosi to što ljudi prave i čiji su to što prave? Mislite na golu seču? Šume? Ne vre na ovo što prave, vetro. Pa, poseći će šume. Kao prvo, moramo da razgraničimo neke stvari. Sama vetrenjača rasteruje životinje. Znači, ima veliki uticaj na prirodu. Rastiraće srndaće, rastiraće zečeve. Ja bih vas stvarno zamolio da se ozbiljite sad. Ja bih vas zamolio da se ozbiljite. Ako vam nije dovoljno to što ćete ostati bez vode... Ovo jeste dekafić, ali sada vas molim najozbiljnije. Molim vas. Mi smo ovde gosti kod vas, ispoštite nas za toliko. Hvala. I ako nema više pitanja, završit ćemo onda na ovu stranu. Vrlo je moguće da nećemo moći da spavamo od buke. Se otera šakali i uci, pa ne tera u svijetu. Nećemo moći da se spavamo. Eto, parkovi se ne grade u naseljenim mestima. Medna stanica vam je napravljena manje od 3 km vazdušnom linijom odavde. Pitanje je zašto? Zašto su je stavili tako blizu? Zašto tu mere brzinu vetrova? Tu, ako postave tu grdosi od 220-250 metara, ta buka će vas isterati iz pameti, ne samo životinje, i tebe, prijatelju, će da isteri iz pameti. Oterat će ti se ošanice. Ljudi, ja mislim da neki od vas stvarno ne shvataju ozbiljno ovaj problem. Ali treba ovo objasniti, ozbiljno treba ovo objasniti, mislim, bez obzira treba ovo objasniti, ono, da bi shvatili ljudi, zaista. Nećeš moći da odeš i ne možeš da prodaš zemlju. Da li možeš da pojmiš da ćeš živeti u konstantnoj buci, dan i noć, kujanje? Bez vode. I to još bez vode na kraju. Misliš da ćeš živjeti još uvek u ovom selu tako? Ili bilo ko? Ja mislim u veliku priču neke laše. Ili ima još neko pitanje? Da će da bude bre, kada oni to sve postave, a... Vama smo govorili, jer ima neko, to još istražujemo. Znam da je štetno. Jer ima neko još neko pitanje? Ko je to urgetar što praja, a zna da je štetno? Ako ne... To je dobro pitanje i to želimo, na taj odgovor želimo da dobijemo od onih istih iz opštine koji su već pričali na tu temu, složili se da je to štetno, ukinuli vetropark na Devici, a sada žele da ga prave u našem kraju, gde smo i manje vredni. Zakazali smo, bili sastanak sa Nikolom Nikolićem, šefom urbanizma, ali taj dan baš otišao na bolovanje. Vratit će se on zbolan. Ako je taj što je projekto, to je i zahtevao da bude tu. Kao prvo, plan još uvek nije projektovan. Plan je trenutno u postupku predloga. Tako je. A onaj bagir što je prošao veliki dan, gdje ono vaših? On je veliki budužnik što je dobro. Pesan za sela, putevi. I zato ćemo to sprečiti sada, jer bi bilo složenije posle kad podobijaju dozvole. Zato sad moramo sve što treba, da se to zaustavi, da bi posle podobijaju dozvole, bi bilo složenije. Tako da, svi
ti da su, eto, širi da li neko drugi ima pitanje? Sem vas, gospodine. Vi ste postavili dovoljno pitanja. Bravo, ali kvalitetno. Ali kvalitetno, hvala vam. Ko je odgovoran za to? Saznaćemo, evo saznajte vi. Saznajte mi, ovo nije, mi nismo ovdje vama vaši da vama branimo vodu. Branite vi sami vodu. Svi branimo vodu. Znači, svi branimo vodu. Svesne i pismene i pametne. Kada će nam da dostane da zalobe, zalobe, zalobe. Zašto dozvolio to? Ma, gospodine, gospodine. Mi isto svi radimo zajedno. Znači, svi radimo zajedno. Eto, ima još neko pitanje? Što da rade onda te vode kad radi zajedno? Pa, da je što ne, on nije. Hvala svima. Hvala svima. Širite informacije. Ne možemo najgore selo u Banjsku opštinu, a nas svi kontra rade, da ti kažemo, kolega. I ne možemo gledati. Ja vam kažem, mi smo najgori ljudi od Rači. Ne. Obišao sam 70 zemalja, svi ljudi su nenormalni, ima mali broj normalni. Ajmo, budemo taj mali broj. Svi kontra rade, da ti kažemo. Ja vam kažem. O planeti su, ljudi su da vladali. Ja još želim lično da se zahvalim svima onima koji rade.